E ciao drugari, dobrodošli u novu epizodu Toka Boka. Danas snimam novu epizodu o Toka Boki. Samo da znate, neće biti video vikendom osim nedeljom ovako uveče, zato što smo ja nedeljom kod baki i djeke. Tamo nešto na selu trebno da im pomažem, ali nebitno je, samo da znate. Zato nisam vam prije snimala Halloween i tako dalje. I kupovina. Ali danas to snimam. Ju, otkrila sam vas. Nema veze. Priča može da počne. Ah, da ću. Jeste vi svi što ćete opet u kaćicom? Ajde, samo da kažem. Danas idemo da kupujemo stvari za Halloween. Jej! Da trčite vi. Da se obučemo. Evo ja ću danas ovu. Ok, neće pampersi. Nisam smo ih možda tu nakurali. Mila nam je dosadna. Nismo htjeli da slažemo. Upusi nešto lagano, Luka. Evo ja ću ovdje. Ha, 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 sad ti mi njih pretvorili. Da, izgleda. Ok, jedva čekam da idemo. Da sredimo, da kupimo stvari za Halloween! Bože, smirite se. Ok, svi ste vi spremni. Izvinite zbog Stefana, izgubila mi sestra onog prirodnog boja, ali najbolje ću da nađu. Nema veze, najbolje ću se sad na ovog. Ajde sad malo ti to, pošto mu se slaže boja. Ma da, to samo da ti ne bi nosila teško. Evo ti nju, a nam se slaže ta boja. Sve mi je suprotno loše. Ne, mi nosimo Mariju i Luku, draga ti Mariju i ja Luku. Viš kako se mi uvijek to govorimo? Oh, nije fair. Ok, ajde da se požurite. Ajde. Jej! Ok, stigli smo. Da ćete prvo kostime ili kao detalje za kuću? Kostime! Detalje! Kostime! Detalje. O, dobro, ajde, prvo ćemo detalje, tako ide. Ajde, dragi, požuriš. Dobar dan, vi prodajete. Da. Da. Uzimajte sve što hoćete. Ok, što ćeš ti morati? Wow, se sve ima. Ej, ja ću ovo. Uzet ćemo svega po nešto, kad bolje razmislim koliko ste vijalovi. To vidi ovo. Wow. Jej! Uzmi i ovo ti. Drugo, isti malo. Nisam, dragi, znam kako bi se završilo ako ne uzmemo sve. Reći si, joj, malo ima detalja. Tako da ne znam što da radim drugo. Ok, ti to cvijeće uzimaš. Vi to imate. Dobro, mama. Ne, neću da uzimam niske stvari. Ajde ti imaš... E, wow, vidiš školske stvari. E, idemo mi po korpu. Mislim da sam imala da mi po korpu. Znači da nemam. Evo je korpa. Puna je. Čekaj, puna je gluposti. E, imam krastavac. Tino. E, treba nam ovo, može. Osim ovog, držite ovo, sadite tu. Ok, ubacite sve to, pošto vidim, ima i školskog pribora. Aha, pusti to, Luka! Ok, evo ovo, ovo se preko noći meni u monstruma. Neka hvala, nećemo ako se meni u monstruma. Uzet ćemo tu igračku, ovo da okačimo, i ovo da okačimo, i ovo ćemo da uzmemo. Jesi uzela svesku? Jesi, pa ubaci! Dobro, mama! Uzmi, a ne, mislim da se i ona dobila to. Uzmi to ovaj žirka. Treba nam. U, ovo puno nas strašnih pisama. Može. Može, divno. Uzit ćemo i to. Može i ovo. Evo. Izit ćemo i ovaj privazak za vas dve. Onda ćemo da uzmemo za ovo, za vas, petorom. Ne znam koliko sam uzela za sve. Ne vezem.
I ubacimo jednu ovu, a ove vadimo u drugoj prodavnici. Ok, ubacite. Mislim da ne može to. Da, puno. Ok. E, uzmite i to. I koliko je to? 15.000. Tak, bravo. E, nisam sve. Evo našla sam je kutija, pošto vidim da neće sve da stane onako. Ju, pa otvori se. Ti nam trebaš, i ti nam trebaš, i ti nam trebaš, i ti nam trebaš, i ti nam trebaš, ti nam trebaš, i ti nam trebaš, i ti nam trebaš, i ti nam trebaš. Va, a da, kad se najnače sve ti treba. Pa da, ovo je Halloween, Halloween. Treba nam sve. Pa nije baš to toliko fora da sve uzmeš. E pa meni jeste. Znaš. I nama, i nama. Uvek ste vi na istoj strani. Okej, okay, dosta. Okej, okay, kako je sad? Jesu uzeli ovu lampu, staru zarađu. Koliko je ovo? 80.000. Ukupno. Tak. Okej. Okay. Nastem. Opet. Popunjeno. Jel ima neku praznu ruku? E ti ruka. Divno. Ko će da ide po kostime? Mi! Dobro, ajde vi idite kupite. Za vas. E, to je sve pokvareno. Okej. Okay. Wow, šta sve ima. Ja ću da moram veštice, tako da ću da uzmem ovaj kap komplet. Ajde sad vidim to. Sad. Mislim da imaš kutija. Aha, evo. Pripremila sam kutija za svaki slučaj. Ja ću da probam ovo svoje. Gotovo. Ne mogu da otvorim. Evo ga. Skinem ovo. Skinem. I tako. Jesam smiješna? Jesam slatka? Boko mi se bi. Ovo stvarno radi. Da. Možete isplivati iz toga. Ok, kupujem. Predobro mi stoji. Znači, ja sam sve kostim našla da se presučem. Ok. Ja sam sve našla kostim. Isključim ovo. A koji ćeš ti? Ja ću klovan ubica. Prete, tako družim kostim. To je za dječake više. Uzmi nešto drugo. Evo onda ću ovo. Ok. To. I mogu ovo. Joj, na što ličiš? Neka hvala, bolje samo to. Andaj. To je samo škarci, tako sad vidim. Oh, dobro. Onda ću ja ovo. Prvo da budem klovan ubica. Dobro, ajde, budi ti to. Ajde, biraj šta hoćeš ti. Mislim, užasan ti kostim. Gde mi je odeća? Gde mi je odeća? Evo je smi. Okej. Okay. Mami ćemo ovu, tati ćemo ovo. Ćemo to, rekoh. A ovim malima ne znam što ćemo. Ok, uzeli smo sve za ove. Sad idu dekoracija. Ali ima neka prazna. Ok. Treba nam ovaj duh i ovo nam treba i ova drugačija. I ove sveće, sve te sveće. Puno ćemo ono sve da pokupujemo. Da smo statinom karticom. Da znamo. Ne može, ovo ćemo da nosim ruk. Evo to. Evo za nekoga ovo. Nema više mesta. Evo, imamo posljednje mesta. Da je prazna. Dobro je prazna. Trebaju nam lampioni da bude strašno. Sino smo zaboravile. Joj, da, kako smo to mogli da zaboravimo. Ne možemo. Tako da imamo više mesta. Može ovo strašna slika.
Ovo se može da... E, može i ovo. Može kavran. To nije pravi. Jeste. Ju, vidi stvarno. Gotovo. To je kutija vam je ta, to je 50.000, a ta vam je 110.000. Ukupno vam je račun 60.000. Okej. Treba... Ajde, sad ćemo... Evo ga. Mama, dovlači se ovamo. Evo me, stižem. Jo, što ovo pišću? E, vidimo mesto divno. Ti ćeš onda da mi nosiš to i... Ko će onda ovo? Ej, e tako, prepolovite se. E, tako da budete prepolovene. Jeste sve našla, postime za sve. Koliko vidim ja, jeste. Ćao! E, dobro, da patimo. Tek. Gotovo. Završili smo s kupovinom. Eto, idemo. Ju! Vi ste puni? Da. Evo ovdje, a ne, nema. Evo ovdje. Ima za to. Tebe možda imaš negdje. Staje negdje u vlačim. Ok, idemo ovo. Te. Ovo. Ajde, Marija, ajde. Ajde. Što smo uzeli to? Nemam pojma. Ju, draga. Šta je ovo sve puno? Gde ti je ono, Marija? Uzmi novo. Nema mesta ponovo. Otvori se. E, mogu ovdje. E, divno. I još jedna, naravno da mora. I još jedna. Okej, ko će vas da nosi crni? Ajde, da se nosi. Tebe? Tima? Ne! Ajde ovako. Jaj, ne mogu da se rasporedim. Šta sam sve kupila, ljudi? Jaj, šta ste i vi? Ju, još jedna kutija. Puna. Oh my god. Šta ćemo da radimo? Ne znam. Aj ti probaj da mi nosiš metlu. Ja tebe. Aj ti da mi nosiš... Ej! Može kolica. Dobro, ajde kolica. Okej. Tako. Okej, rasporedili smo se. Samo da nas prebolim. Ja vam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, dobro. Ok, svi smo tu. Ok, idemo kući. Ajmo. Ok, ajde, dovlači se brže, brže, ljudi. Nije nam dobro, požurite. Evo, idemo, idemo, idemo. Oh my god, oh my god, oh my god. Kako nosi nešto? Nema kome su prazne ruke. O bože. Ne mogu da verujem. Požuri, požuri, aaa. Ok, moramo da ostavimo negdje sve ovo. Ajde. Kako mi drugari ne prija kad imamo takve face. Da ćemo da ostavimo sve ovo. Ajde ove kutije ćemo da naređemo jedno na drugo. Fali nam jedna kutija. Ma daj, neko, ne fali. Jedva smo ovo. Ne možemo više to donosimo danas. Ajde! Eto gore. Tako. Marija da ja donosim. Rasporedite se da odjavimo video. Tako. Ne, ja sam uvek to Marije, Luke, bože.
majte oni ne pasak skojete. Možda i nisi, ne sjećam se. Jesam! Oh. Daj mi ga. Daj mi ga. Okej. Okay. I dalje imamo video. I drugari, ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, komentarišite ga obavezno ga... I drugari, ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, subscribeujte ga i drnite ono malo zvonce pored, da vidite kad ćemo sve ovo da rasporedimo. Biće nam jako teško. Tako da, ćao, volim vas!